Jesi vidio? Nudi nam kuburu samo da ga pustimo da prođe. Hvala, ne treba. Nismo mi siromašni. Ne skupljamo drumarinu. Ama prođi slobodno, ne ljutimo se vi. Bre. Si bre lud, što sudaraš bre? Daj bre! Krezo podleži, Krezo. Pomiriš? Ja! Si vire? Ti ja pokažem kako se bije. Jak si mi ti nišanđija. Hoći još? Vidi, smeti se narod.